istraživačka centra, biće upotrebljena da se usmrti veliki broj ljudi. Sada neće stati na određenom broju kao 70. godina, jer im namere idu mnogo dalje. Namera im je da smanje populaciju i nisu sami. Zainteresovane su i farmaceutske kompanije. Rekla bih da je ovo prva vakcina na njihovom dugom spisku. Trebaju im nove vakcine i novi lekovi. Похоже, что все директивы исходят от организации здравоохранения. Фирма Baxter, которая следует... Da, to izgleda kao da direktive dolaze od zdravstvene organizacije. Firma Baxter, koja radi po svim direktivama, koristi veoma otrovne supstance. Ako pogledate na internetu, ima mnogo informacija o ovoj firmi. Koriste pomešane žive viruse, ptičjeg gripa, koriste tajne istraživanja, eksperimentišu na beskućnicima i ljudima koji umiru. Mislim da su ista ispitivanja rađena u firmi Novartis. Ljudi koji su radili na vakcini protiv ptičjeg gripa napravili su više od 80 miliona doza. Ovo je obuka i priprema za gušenje bunta prilikom nasilne vakcinacije od gripa H1N1. Kada bih bio čovek koji pokušava da se probije kroz blokadu, ne bih dobro prošao. Kao rezultat, policija će pohapsiti mnogo onih koji narušavaju zakon i bit će prinuđeni da obustave rad ovog punkta za vakcinaciju. Ovde se to ne dešava, ali moramo biti spremni u slučaju da se takvo nešto desi. Ljude smeštene u karantine i logore biće lako proglasiti umrlima od gripa jer nisu vakcinisani. Zašto su inače napravljene u mnogim zemljama po logorima gasne peći za spaljivanje leševa i milioni plastičnih kovčega u koje može da stane po 3 do 4 tela? Только что из тех же Соединенных Штатов пришло срочное сообщение агентства France Press, что Обама объявил национальным бедствием свиной грипп. Upravo je stiglo hitno obaveštenje agencije France Press da je Obama proglasio svinjski grip nacionalnom katastrofom. Hiljade ljudi u Americi postali su žrtve ove bolesti. Ne možemo da ne obratimo pažnju na novost o pojavi vakcine protiv svinjskog gripa, posebno zbog skandala u Nemačkoj gde se jedne vakcine daju službenicima vlade, a druge ostalima. Vakcina protiv svinjskog gripa postala je povod velikog skandala u Nemačkoj. Članovi kabineta i ministri ove države vakcinisani su kvalitetnijim preparatom nego obični ljudi. Za državni aparat kupljeno je samo 200 doza posebne vakcine, a za ostale Nemce 50 miliona doza običnog preparata. Protiv ovakve diskriminacije istupila je predsednik partije Zelenih Klaudija Roth, rekavši da ne treba deliti ljude na sorte. Zato se i smatra da će Nemci odbiti da prime te vakcine. Iz Švajcarske je stigla novost da se već 110 medicinskih sestara razbolelo posle vakcinacije i da je to samo vrh ledenog brega. Zvaničnici Evropske unije, visoki službenici ministarstava i vojnici primit će kvalitetnije vakcine specijalno puštene, ograničene serije, koji ne sadrže preparate žive i aluminijuma kao ni skvalena. Obični građani koji nisu u srodstvu sa Merkelovom i Sarkozijem dobit će čitav kompleks stabilizatora, aluminijuma i žive. Utvrditi postojanje dve verzije vakcine uspelo je francuskim novinarima koji su dokazali da su u zemlju stigle dve partije preparata, 50.000 doza za važne ličnosti i 94 miliona doza za obične Francuze. Saopštenje je zainteresovalo i druge novinare, pa je Špigel objasnio da vakcine korporacije i Veke sadrže čestice nepoznate namene i pritom su čestice otkrivene u 3 nezavisne laboratorije. Njihove vakcine idu ne samo u Evropsku uniju, nego se trenutno planira slanje kontingenta vakcina u Ukrajinu kao pomoć. Vakcinisanje, pogotovo prinudno i obavezno, je oružje najvišeg stepena odabiranja, jer jedne možete vakcinisati običnim fiziološkim rastvorom, a druge smesom visokotoksičnih otrova sa nanočipovima. 1997. godine jedan od naučnika je izjavio da je mikročip napravljen u vojnim laboratorijama toliko sitan
da se može pomoću šprica ubrizgati pod kožu zajedno sa vakcinom. Savremene nanotehnologije dozvoljavaju da se to uradi potpuno neprimetno. 2005. godine istraživači objavljuju da savremeni biočip koji se unosi u telo čoveka može da testira na 11 različitih infekcija, uključujući ptičji grip. Rečeno je da ova nova tehnologija može odrediti i kako se virus širi. Potpuno je verovatno da se nanočipovi mogu unositi sa vakcinama ili drugim lekovima. Ako bismo se prisjetili, u posljednjih 10 godina bila je moderna tema neinvazivnog predajnika unutrašnjeg. Ispostavilo se da prvo nije lako dobiti objektivnu i tačnu informaciju o realnom stanju. Drugo, invazivni predajnik mora biti nanorazmera i mora biti ubačen na početku života i davati informaciju tokom života. Pretpostavimo da postoji biočip po kome možete odrediti tip bolesti. Taj čip je dostignuće mikro-nanoelektronike i nanobiotehnologije